Dobar dan, dragi gledalci, naši youtuberi. Evo nas posle 4-5 meseci, jel tako, sa našim dragim pacijentima koji su došli da dobiju stalne zube. Ti privremeni zubi, rekli ste da su bili malo deblji u odnosu sad na ove stalne. U odnosu na ove, da. Da. Ovo je puno tanje i puno bolje. Da. Mislim, vidim po govoru i kako mi jezik ide u usnoj dupljini. Ono je bilo malo deblje, jel? Da, a ovo je super, ovo je izvanredno. Da, to su stalni zubi. Kod tih privremenih zuba malo mi deblje napravimo tu plastiku, baš zbog toga da se ne polomi. Vi ste operisani i u tih prvih 5 dana se izrađuju zubi, vi ste i otečeni i mi ne možemo tačno da imamo uvid i kakav je vaš zagriz i vaše lice, jer ste pod otokom. I ja to kažem, to su nam probni zubi. Tamo kad se dođe na definitivne zube, onda u odnosu na te privremene zube vidimo šta treba da se menja. Kod gospodina imamo hibridni metalokeramički rad gore i dole, na po 6 implantata. A kod gospođe imamo, znači, u gornjoj vilici hibridni rad, isto na 6 implantata. U donjoj vilici njene prednje zube od, ja mislim, petice, od 4 do 4 smo sačuvali, su zubi bili intaktni, dobri, samo smo radili izbeljivanje i bočna je dobila po 2 zuba metalokeramičkog na implantatima. I dosta lepo izgleda, ne znam za koju ste se boju opredelili, koja je to? Kod gospodina je B1, a kod gospođe je A1. Aha. Pa da, to su znači relativno svetlije boje, jel tako? Ali su prirodne. Ja mislim da će svi morati da nose naočare za sunce. Da, kad budu razgovarali s vama. Da se slepimo. Da, kad tak je, evo, niste na dijeti sad. Pa teško ovdje, nisam. Da, odoleti. Ne može, kad se sve vidi, kad se još omiriši. Da. A zubi dobro. A zubi rade posao. Ja su oštri, jeste dobro naoštri? Ne da seckaju. On seče burek nožem, da. A ja grizem. Znači može da se pregrize. Lakše ti je da grizeš. Da. Dobro, ja još uvek. Mene često pacijenti pitaju koliko će sad ovo meni da traje. Ja ne mogu tačno da kažem sad u mesec koliko će to da traje, ali retko nam se vraćaju pacijenti. To traje godinama i godinama. Tako da tu nema brige, a i da se desi nešto, vrlo lako možemo da odvrnemo, popravimo i zavrnemo i to je to. Znači nije kao nekad kad se cementiralo i tako to. Tako da slobodno može. Sad u Australiji ne znam šta se jede i kakve su specijaliteti, koliko je to... Domaći naši. Sad opet šalno, stvarno važno je da su zubi oštre, da su te kržice oštre, to je dosta dobra stvar. Onda da može što i kažete se... Super kontakt imaju, zagriz je odličan. Da se grizaju. Kao sa prirodnim zubima. Pa da. Da, Grka Ivana je namestila. Tamo više. Ivana ima strpljenja, Ivana? Nije nervozna. Previše strpljenja ima. Zato je posle nervozna. Znači, jako puno doktorka Ivana posvećuje pažnje pacijentima i to nekad i dugo traje i to sve, ali ona to tera do perfekcije. Pratit ćemo, eto, vidjet ćete i posle koju god Bože zdravlja, posle godinu, dve i kako to sve funkcioniše, ona doktorica objasnila kako treba davati higijenu, to je jako važno da se pridržavate toga. Imamo i urapik, imamo sve. Da, i onda neće biti problema, ne očekujemo da bude. Znate šta, ja ne bih želeo da mi niko prilazi tamo. Ja ne dođem ovdje ponovno. Pa da. Tako da ću ja maksimalno da ispoštujem sve, samo da ja dođem ovdje. Možete vi za 6 mjeseci otići čisto da vam se skine kamenac ako vidite se nakupio. Pa da, nekom se rekao, mada na metalokeramiku, inače jako slabo se skuplja, tako dosta je gladak materijal. Ako vi budete to redovni, to ostane sjajno, tokom godina baš ne gubi na karakteristikama materijala. I na boji isto, ostane ista boja, tako da znate. Pa da, eto, to je to, uradili smo nešto, prezadobili smo. Eto, tako da naši i drugi ljudi vide, možda stekli isto poverenje neko ovako na blefu. Već je bilo nekoliko pitanja i tražili su kontakti, telefoni, Viber, kako da vas kontaktiraju, tako da li neko to učinio ili ne znamo, ali kad se vratimo preispitat ćemo. Eto, toliko za sada. Od nas, nadam se da vam se sviđa ovi video i kako mi pričamo s našim pacijentima i šta radimo, tako da slobodno i vi nazovite, pišite, nekad ne stignemo sve da odgovorimo i naš tim za pultom pokušava, nekad je zagušeno stanje, ali bude to sve, stignemo mi to nekad sa zakašnjenjem, tako da ništa nemojte da brinete, vidimo se kod nas u Novom Sadu i sve prepustite nama. Veliki pozdrav! Pozdrav! Ćao!